Muzička škola Josif Marinković u saradnji sa Centrom Most organizovaće humanitarni koncert 25. oktobra u Kulturnom centru kako bi se prikupila sredstva za otplatu duga za struju korisnika centra, a radi se o detetu sa telesnim i mentalnim invaliditetom. Nešto više o samoj ideji i organizaciji rekla je direktorka muzičke škole Josif Marinković, Jelena Grbić. 25. oktobra u 18 časova u Kulturnom centru muzička škola zajedno sa Centrom Most organizuje jedan humanitarni koncert. Što se tiče muzičke škole, ja sam zahvalna koleginici Santini Cvejić koja je profesorka violine, koja već nekoliko meseci u stvari sarađuje sa Centrom Most, tamo svira volonterski za njihove korisnike. I oni su jako zadovoljni zbog toga i jako lepo prihvataju ta deca. Ta deca su, nažalost, uglavnom u invalidskim kolicima zbog njihovih zdravstvenih stanja. Tako da sam ja ponosna uopšte na našu profesorku Santinu Cvejić, koja je u stvari inicirala ceo ovaj događaj. O čemu se radi u stvari? Jedan njihov korisnik, nažalost, živi u teškoj materijalnoj situaciji, u smislu da, nažalost, su im isključili struju, jer prosto porodica nije imala sredstva da plati, tako da se taj neki dug nagomilao i sad je ovaj koncert u stvari napravljen da bi prikupili novčana sredstva da se njima uključi struja, da se taj dug plati koji nije mali i koji porodica ne može jednostavno da finansira. Tako da mi skupljamo dobrovoljni prilog u vidu novca, da se skupe sredstva, da se njima uključi ponovo struja i da mogu da žive jednostavno u boljim uslovima. Orkestar muzičke škole nastupit će sa horom na humanitarnom koncertu. I hoću da pohvalim sve kolege iz muzičke škole, mnogi će svirati, znači ovde napravili smo jedan veliki orkestar gde sviraju kolege, naravno sa gudačkog odseka, sa duvačkog odseka, ali i hor. Ovo će biti jedan, ovo je ozbiljan projekat. Nemamo jako puno minutažu, imamo oko 30 minuta muzička škola, ali je to ceo orkestar sa horom, tako da mnogi profesori i pevaju ili sviraju u orkestru, kao i naši učenici srednje škole, tako da ovo će biti jako lep koncert u stvari. A takođe će i njihovi štićenici nastupiti sa jednim njihovim programom, gde će ih profesorka Santina Cvejić pratiti na violini, a oni će, u stvari ne bih sve da otkrijem, ali nek to ostane iznenađenje, njihova ta tačka. Takođe jedna devojčica koja je sa posebnim potrebama će svirati klavir ili klavijaturu, ima jednu tačku, jako lepo svira, tako da i oni se bave muzikom i to mi podržavamo. Na kraju koncerta, posle muzičkog dela muzičke škole, će kulturno-umetničko društvo Đerđev odigrati onako za kraj neko kolo, verovatno je nešto lepo da onako publiku podigne, da kažem atmosferu na kraju da podignu. Koncert će početi u 18 časova, a na ulazu će biti postavljena kutija za dobrovoljni prilog kako bi se prikupila sredstva i kako bi novac bio preusmeren tamo gde je preko potreban.